Ti ga prednosti. Što hoćeš, be? Ne znam. Nije pritisnuto stop. Nije pritisnuto stop, nego samo je stanalo. Ne, možda ripam umresti, ne ripa vidi. Lele će se otkačit, će poginem dole. Ajde. A ako se otkači? Nemoj, Stevo, nemoj više. Nemoj! Veš šta piše tu i čukam? Lela, majke gura. Stanujte u vladu, Ne, može, samo dođe od neko staknu, daj nešto da je. E pa ja li me sad da umiram za te. Dvete čebike. Moće podjeve nas. Nemoj. Nemoj da ripaš. Stani u vazduh, moće podjeve. Lele. Tugo lale. Nemoj će odvojite kabinu. Jaša! Maju. Ja pas, A please. za što ovo je uopšte stop ima tu, ja ne znam. Ovdje piše stoj, a ne stop. Sve nešto Da moje. sto. Pritiskamo, stoj piše. ne Čekaj, drži, mislim... Na moj. Zadrži. stop. Pa pritiskamo, dobro. Ajmo nešto, majstore. Ajde, drži već otvor. Ne, nemojte, Lele, gledaj što se ispriča. A mislim, Pritiskaj me, a alarm. misliš da se to je zaglubilo, a? Što smo pritisnali 2 sata. Što da pritisnali? Ono jedan. 1 sat me ne 2. Pola 2. Da nema veze, to bude isto. 20 je 2 tačno. I što sad da radi? Drži bre, ovo je da upravim. Ne predstavljam. Možda ovdje neka žica ima tu da se napravi. Ne beni dira. Drži bre, ovo je torbu u kuću ili tu. Ama ripamo je, brate, Nemoj, ko to uradio? istruje nas. Daj. Dove, ne rekom. Zajebi da nije što fali. Ništa, dođe struje. Oj, da sam ti pištio. Ne be, dođe struje. A Lele, nemoj... Ti kažemo struja nesna, pa ovim puta pođemo... Ja više nikad neću da pođem sa ovaj lift. Ne, do lifta, Do nas je. znaš do što je. Ne pritiskaj sve, ja. Kad neće. Ja, što se, možda Dragana. Mi svi ripamo i može se otkači lift, ovo ne je baš sigurno. Nemoj, znaš kako su nesigurni liftovi. Nesigurni lift. A čekaj. Znaš zašto? Treba ti je stvarno kad je on samo to se odblokirao ovi svi. Vidite u isto vreme svi, ajde. Ne, U isto vreme, ne se zajebava, ajde. Čekaj, Nemojte. A čekaj, otkud ja znaš ti za to? A, Daj mi da go Draganu jebem ti familiju. Ne mogu u isto Čuti, vreme be. svi, on ti je kao da nema niko lišta. Pa ne može. Ne. A smisli kako da ljudi će Daj mi be Draganu be, majmune. Pa boga mi se brisa. A čekaj, otkud ja znaš ti za to? Sigurno? 100%. Ajmo be u isto vreme. 3, 4, sada. Ajde, ajde, poviši. u isto vreme be, I s glavu gore ovo je lupem. pritiskaj. Ne, može to da se pritisne. Drži ga ti to, Đuže. Ripi to i drži, pritiskaj. Ajde, ripni. Ajde, Oboje se malo drži. Ajde, možete dole svak neki čovjek će na odgovor. Ma koji crn čovek be, brate, milu, vijem sad. Puže ga. Frankfurt. Znaš što ga počasti? Ali pa ide. Nema kad dođe neki, nema da ste pričali. Ne, već kamo sam. Ovo četvorico smo... Ima već 4 osobe piše bila neku. Da. Ajde. Dobro, da ostaje. Nema, Pa znate ti li? ne sidiri fajme. Ama znaš što može da se desi ako propadnemo od ovo? Što? Noć. Samo će se iskrčiti i ništa više. Pa to onda to. A ne daj Bože, stvarno, a što A ga stvarno, upadne ovaj znaš- spod dozmi? Čuti? Noću si bio. Mater ti jebem, koji pretiskator? Nemoj da me gledaš. Ti si pretiskaja. Samo država koji da veze bam i on prije, recite mi. Koji? Nemanja. A sad neće. Možda postoji neka caka.
Пита го Ивано što mu to, aj prvi, nema veze, će otinemo dole pa će skočimo peški, drugi. Ja, ta beka. Не може да се отвори. Kako ne može? Oni jesu u banju zakon. Чекайте. Ali nije u banju, mi ги правимо sami muški. Aj, gasi žuto, ne znam.